da uvek razmatra stanje odbrambenih kapaciteta Republike Srbije. Dakle, mi smo analizirali stanje i situaciju kako u Vojsci Srbije, tako i u Ministarstvu unutrašnjih poslova i Srpskoj policiji. Videli, sagledali šta je sve neophodno da u narednom periodu učinimo kako bismo osnažili naše kapacitete, kako bismo mogli još snažnije da delujemo po pitanju odvraćanja na svakog potencijalnog agresora na našu zemlju ili još snažnije da delujemo u smislu odvraćanja na svaku pretnju potencijalno terorističkim napadom. Dakle, to je uobičajeni posao Saveta za nacionalnu bezbednost. Razgovarali o desetinama tehničkih stvari koje moramo da unapredimo, koje moramo da učinimo u narednom periodu i moram da priznam da sam veoma zadovoljan. Veoma zadovoljan. Nikad nisam veoma zadovoljan, ali sam zadovoljan stanjem i kako borbene gotovosti, tako moralom, motivisanošću ljudi da uvek unapređuju naše kapacitete, ali rekao bih svim onim što nas tek čeka, to je značajnije opremanje i naoružavanje naše vojske i policije u narednom periodu, koje je odavno ugovoreno, ali baš u narednom periodu se očekuje da se ta razlika u odnosu na prethodno vreme svakako vidi. Razgovarali smo o situaciji na Kosovu i Metohiji, posebno posle kriminalne akcije prištinskog režima i šestog po redu upada na sever Kosova i Metohije uz korišćenje oklopnih dugih cevi, maltretiranja lokalnog stanovništva uz neobaveštavanje gradonačelnika četiri opštine. Dakle, analizirali smo situaciju i došli do sledećih zaključaka. Srbija će nastaviti da insistira na očuvanju mira, pune stabilnosti i sigurnosti, ali pune sigurnosti za srpsko stanovništvo na Kosovu i Metohiji. Smatramo neprimerenim izjave u kojima se Beograd i Priština izjednačavaju i krivica prebacuje na obe strane. Srbija je uvek spremna da nastavi dijalog u Briselu, ali neće da prihvati rešenja nametnute jednostranim kriminalnim akcijama. To je važna odluka i želim da vas obavestim o čemu se radi. Naime, ja sam tokom jučerašnjeg dana, a i jutros, u razgovoru sa predstavnicima najmoćnijih zemalja zapadnog sveta, dakle Kvinte, dobio predlog kako bi trebalo da izgleda, to je predlog Evropske unije, kako bi trebalo da izgleda tobožnje kompromisno rešenje i lično sam preuzeo teret na sebe i odbio sam to rešenje zato što to nije kompromisno rešenje, već je rešenje koje bi unižavalo Republiku Srbiju, a prevešću vam ga u najkraćem, to je rešenje kojim bi 70% onoga što su nameravali da rade Albanci na administrativnoj liniji, kako mi kažemo, ili kako oni kažu na graničnom prelazu, oni bi zaboravili na to, ali bi uveli 20 do 30% mera i to bi otprilike bilo kompromisno rešenje gde bismo mi kao više uspeli nego oni. I ja ću vam reći vrlo prosto zašto sam to odbio, a potom dobio za to i saglasnost Saveta za nacionalnu bezbednost. Dakle, odbacio sam to zato što sam sit politike svršenog čina i zato što tako ne možete da razgovarate sa Srbijom. A to vam je politika sledeća. Vi dođete u prodavnicu da kupite 5 kilograma pomoranđi, koja koštaju 1000 dinara. Platite tih 1000 dinara, prodavac vam uzme tih 1000 dinara i onda kaže, ja kažem, pa dajte mi pomoranđe te koje sam platio. A ne, ali nisi uzeo to. Znaš, ove pomoranđe su najviše kvaliteta, one dolaze iz posebnih zemalja, ali mi smo se dogovorili, cena je 1000 dinara. Ali moramo još. I naravno, tu izbije svađa i onda dođe policajac, a to su uvek ovi predstavnici međunarodne zajednice, i on kaže, e, ajde, smirite se jedni i drugi, vi nikakve razlike između vas nema. Pošto ste isti,
E, ajde sad lepo ti dodaj još 300 dinara da napravimo kompromisnu varijantu, nemoj još 1000 da plaćaš, ali još 300 dinara dodaj i onda je to kompromisno rešenje. E, na takve barapske trikove Prištine, kriminalne trikove, više niko u Srbiji neće da pristaje. I naša odluka je bila da im kažemo, izvolite, provodite šta god hoćete, kako god hoćete, ali to provodite na silu. A da dobijete pristanak i saglasnost Srbije, za to ne može. Jedino rešenje je povlačenje, i to je zahtev Saveta za nacionalnu bezbednost, povlačenje svih trupa sa severa Kosova i Metohije, povratak na pređašnje stanje, a onda da idemo u Brisel da razgovaramo o svemu. I ukoliko je moguće da se dogovaramo. Što se ovog pitanja tiče? Što se svega drugog tiče, mi smo uvek spremni za razgovor, ali ima još jedan uslov koji postavlja Savez za nacionalnu bezbednost. Mi tražimo hitan odgovor od Evropske unije. Postoji li briselski sporazum u pravnom prometu ili ne? Kada će biti formirana zajednica srpskih opština? I taj odgovor tražit ćemo u narednih mesec dana i vidjet ćemo konačno hoćemo li ga dobiti ili ne. I njihovo ćutanje i nedobijanje odgovora bit će nam jasan znak da briselski sporazum više ne postoji i da oni ne žele da se formira zajednica srpskih opština. I to je nešto. Ali onda svi znamo da taj sporazum više ne postoji. Jer suština briselskog sporazuma je zajednica srpskih opština. To je srž, to je suština, to je ono zbog čega se pravio briselski sporazum. Ono što je takođe važno, pozivamo Evropsku uniju, uz njih i Veliku Britaniju i Sjedinjene Američke Države, da utiču na Prištinu da bez odlaganja ukinu protivpravno i suprotno briselskom sporazumu donetu presudu Ivanu Todosijeviću. To smatramo sledećim mogućim razlogom za veliku krizu, možda i najveću krizu do sada, zato što Priština ne samo što zabranjuje drugačije mišljenje, gde je samo njihovo mišljenje ispravno, gde se zabranjuje drugačija reč i tako dalje. Dakle, da sve to ostavimo po strani. Oni su direktno prekršili briselski sporazum. Po briselskom sporazumu u veću sudija morali su da budu dvojica Srba i jedan Albanac. Takvo veće nikada nije bilo ni ponuđeno da se formira. Oni to znaju ili će ukinuti tu presudu ili smo dobro razumeli da Priština ima podršku za iseljavanje Srba sa Kosova i Metohije, srpskih porodica, srpskih domaćina i svega drugog. I u skladu sa tim i mi ćemo reagovati drugačije. Takođe, zahtevamo da hitno budu izdate licence za snabdevanje, distribuciju i trgovinu električnom energijom za dve srpske kompanije u skladu sa briselskim sporazumom. Umeđu vremenu, dok traje krizna situacija na severu pokrajine, mi ćemo se snalaziti, to se obraćam našem narodu na Kosovu i Metohiji, i pronalaziti rešenja za snabdevanje. Neće uvek biti svega, ali osnovnih životnih namirnica na severu pokrajine će biti dovoljno da ljudi mogu normalno ili relativno normalno da žive. I pošto je bilo mnogo predloga za dodatne mere koje će u cilju zaštite interesa Republike Srbije biti donete, mi ćemo razmatrati u narednih nekoliko dana i onda sa njima izaći. Jer mi želimo da pokažemo dobru volju, želimo da ostavimo i nekom vreme nekima u Prištini da promene svoje loše odluke. Ukoliko ne budu želeli, mi ćemo donositi mere u cilju zaštite interesa Republike Srbije i ja sam o tome naravno obavestio i članice Kvinte i predstavnike Evropske unije, da imate u vidu, nisam ništa krio od njih, sve sam im u lice rekao šta mislim o svem o tome. Jesam li nešto, Petre, zaboravio? Mislim da nisam. Dakle, Srbija neće da prihvata politiku svršenog čina u kojoj će da nas dovedu do toga da nečija kriminalna akcija može da dobije
pravnu legalizaciju i legitimizaciju, a sami nasilje možete da... Ali da dobijete pečat Srbije na to, nećete. A kad kažem to kakva vam je volja, to ne podrazumeva fizičko nasilje nad srpskim stanovništvom, jer na fizičko nasilje mora da reaguje NATO, a ako ne bude reagovao ni NATO, ja sam već to rekao, neće biti pogroma našeg stanovništva kao što ga je bilo 2004. godine. I neće biti ni Oluje, ni Bljeska.